Dobro, čući ćemo naravno i njega i vaše odgovore. Čuvajte živce. Hvata na patetiku da podsjeti gledalce da mu se dogodio taj smrtni slučaj. To ne, nećemo to ni da pomoći. Jadnik, jadan, niko nije aludirao na to. Aludirala sam na drugu trudnoću i na drugu ženu koja prolazi isto. To sam mu i rekla. Okej. Hvala. Izvoli, Anita. E, dobro večer svima, pa što se mene tiče, ja sam skoro bila... Ne znam zašto mi psuvaš majku. Nijena, nećemo što spominjati. Zašto mi psuvaš majku? Zato što ti meni psuvaš majku. Moja majka čuva Željka. Voli me kurac. I treba da ga čuva, ti nisi sposobna da sačuvaš... Moja majka čuva Željka. Jedne čarape. Mrš bre, džukelo smrdljo. Mrš bre, on mi zaplače slučajno bre. Nisam ti Ani ili Novi bre. Mrš bre. Mani se ti meni. Maš bre, govnaro jedna i ti i ona bre. Zbog tebe da plačem. Maš bre, džukelo, plačeš za svima. Zbog tebe sam plakala... Gledaj ono dete bre, ne da ti se gadi dete na 5 minuta bre. Ja dete svoje volim najviše. Ne voliš ga, ne možeš da ga gledaš očima. Džukelo jedna srdljiva, zato je pitan za mene. Nastavljamo ljudi sa nominacijama. Prošle godine nije ni znao. Ko si nego te zvao Miljana, jer ga Marija naučila da se zoveš Miljana, nije ni znao da si mala. Budala jedna prokleta. Okej, nastavljamo dalje. Hvala. Izvoli, Anita. Što se mene tiče, ja sam skoro bila vođa, tako da ja sam iznala svoje mišljenje. Šta si rekao? Crkotino. Ivane, nominovat ćeš pa reci šta misliš i nek ti odgovori tada. Ajde, idemo redom. Sve što sam rekla... Odgovara, ona odgovara ti, ali moram da mogu postaviti. Ima će uključio da ne ode kući, pa mora malo, razumem ga. Da, to inače tako radi. Tako je. Sve što sam rekla za Miljanu, ja stojim iza toga. Sad bi ispala lažov kad bi rekla da ne mislim ono što sam rekla. Sve ono što sam rekla od prvog do posljednjeg slova, ja to mislim, ali sada smo okej odnosu. Ne provocira me, trenutno me ne provocira. Kad me bude provocirala, uzvratit ću istom merom. Ali, opet, imam negdje tu u glavi da je ona meni prošle godine lomila šminku i da sam dobila udarac od nje i svašta nešto. Tako da, opet ja moram tu da spuštam loptu. Miljana može da se ljuti koliko god hoće. Ja stvarno da mi majka gleda opet da mi neko, da mi se ponavljaju te stvari, ne želim. Tako da ja kalkulišem sa Miljanom i to sam već rekla. Da li se Miljana ljutila ili ne, to je tako. Sad trenutno me provocira. Znači, sad smo okej, bit će okej. Dok ona ne započne nešto, kada započne, ja ću uzvratiti. Prvo je ne diram nikad, znači, i to je to. To je naša komunikacija i to je to. Što se tiče Zole, nemamo nikakvu komunikaciju ove sezone. Skroz je korektan, ne provocira. Prošle godine umeo to da radi. Tad smo i ulazili u rasprave, ove godine je skroz korektan. Ne dobacuje, ne provocira. Kad se obrati, obrati se lepo kulturno. Skoro mi se obratio. Tako da ne osjećam neku negativnu energiju i neku njegovu lošu nameru da nešto se uplete u, nemam pojma, kao što je prošle godine to radio. Tako da skroz smo korektni. Ne mislim ništa loše. Često ovdje umeju da provuku to da sam ja bila sa njim, da me na taj način provociraju i ponižavaju, ali ja vidim da i on ćuti kad su te stvari u pitanju. Meni to više ne pogađa, tako da što se tiče njega skroz korektan, tako da moram da ostavim Miljanu. Miljana je ostavila Anđela prošlog puta, tako da to je isto kao da bi neko poslao mene zato što je moj dečko u pitanju, a i ne bi bilo normalno da sačuvam bivšeg dečka. Ovdje mi je sadašnji dečko, tako da Miljanu ću sačuvati. Anita je sačuvala Miljanu, poslala Zoli, izvoli Miljana. Rekla sam da neću odgovarati, ali ne mogu da istražim jednostavno. Odgovaraj, ukoliko imaš potrebu odgovaraj, to je najbolje. Nisam ja da sedim i čutim i gutam knedlu u sebi. Što se tiče Anite, da, upravo je prošle godine. Znate šta se sve izdešava, u mojoj glavi je tada, ja sam sada tek shvatila da je to patologija i da ovo ničemu ne vodi i da treba da jednostavno da se za ljubav ne moli, da se ljubav ne plaća. Isponižavala sam se najstrašnije, molila me nedelju izolaciju, preklinjala, shvatila sam neke stvari, sve mi je jasno. Prošle godine je Zola bio moja najveća ljubav, gde se ona umešala i rekla je sama da je to radila zarad realitija, da bi bila glavna tema, da bi bila u priči. Rekla je ovdje kada je sedala, kada je skratila kockica. I rekla je da sam rekla. A dobro, ja mogu ja, ja mogu ja. Dobro, ti vaću ja. I rekla je. Mogu ja samo da završu. Nastavi Miljana. I rekla je da je samota. Sačekajte! Naravno, ja sam tada burno reagovala jer sam ovu osobu preko puta mene volila pored svoje porodice najviše na svetu. Možda sam i to lagala da bi se odgovorila nekome. I naravno da mi je bila moja najveća ljubav. Tada i sada, ali posle ja ću, naravno, opametit ću se i jednostavno za ljubav kad te neko ne voli, ne možeš na silu nikoga da natraš da bude sa tobom i da plačaš, kukaš, bilo šta, to je besmisleno i jednostavno ne osjećaš lepo. Tako da sam iz tog razloga imala u prošloj sezoni
sa Anitom konflikte. U ovoj sezoni ja nisam lujka i slučaj kada iščistam i da počnem nečije stvari da bacam i ostalo. Kad god me Anita provocirala, kad god je Anita shvatila da je provociram na neki način, nisam provocirala nju, provocirala sam Stanislava za sat i za novac koji je uzeo. Ona je mislila da ludiram na Anđela, zaista nisam. Isto tako u salonu, ono što se dogodilo kad me preskočila, čekala sam cijela noć, isto sam bila u odabranima. To mi je zasmetalo, naravno, tako da ja nemam apsolutno nikakvog razloga. Ja sam i sami znate na intervjuima hvalila njene promjene i ovdje za stolom. I dok su svi to osporavali i dok je bila u konfliktu sa maturom, u najtežim situacijama, jesam iznosila svoje mišljenje, ne u konfliktu, nego kada je bila Mateja. Jesam iznosila svoje mišljenje o prevari i o tom samom činu, ali uvek kada je bilo loše, ja sam na kapiju lupala, čak sam jednom uvredila, ja se izvinjavam ovim putem i reportera i obezbeđenja, jer je nekoliko minuta bila pod jakim bolovima. Ja sam iznala na kapiju, kad su svi okretali leđe i prolazili pored nje kao pored turskog groblja. Ja uvek hvalim njene promjene, ne osporavam da se devojka promenila, da je Anđelo promenio, kao što smatram da će mene neki muškarac koji je stabilan promeniti, da ću da neće celog života biti ovako nenormalno u ljubavnim odnosima i da neće neko izvlačiti sve najgore iz mene. Tako da nikada jednu ružnu reč nisam rekla od kako je započela odnos sa Anđelom i uvek sam je hvalila i na intervjuima i ovdje za celom stolom. Miljana, moram sada se ubacim. Kad sam ja izdala mišljenje na budžetu, ti si meni uzvratila, ja mislim i mnogo gore, tako da vređila si ti mene, da se ne lažemo. I direktno i indirektno, tako da to samo glupi ljudi ne mogu dokapiraju. Nije dobro, smatram da nisam to zaslužila. Nazvala me bolesnicom, izrekla ovdje ko je što za mene, ja dolazim u šoku, zbog čega, bez ikakvog razloga, onda sam ja naravno rekla sve i svašta njoj, tako da naravno neću čutati dok me neko vređe. Hvala Miljana. Anđelo, dobroveče. Da čujemo tvoju nominaciju. E, dobroveče Ivana. Dobroveče. Krenut ću od Zole. Uvijek smo bili dobri, uvijek smo bili korektni. U prethodnim sezonama, odnosno te dve sezone smo i provodili onako dosta vremena zajedno. Nikada nismo imali konflikt ove sezone. Je on izašao vrlo brzo nakon što sam ja ušao. Tako da ove sezone nismo provodili toliko vremena, ni od kad se on vratio. Ali o njemu sam uvijek imao lepo mišljenje, nikada ništa loše, nikada nas dvojica nismo imali konflikt, nikada nisam ja osjetio od njega neku provokaciju, ni on od mene. U svim našim temama jedan drugom se nismo mešali, opet kažem, provodili smo vreme i umeli smo često da pričamo. Ove sezone to nije tako, ali prosto ja sam već dugo u vezi i kratko smo ovdje zajedno on i ja, tako da nemam ništa loše da kažem za Zolu. Što se tiče Miljane, ponavljao bih se kada bih pričao sve ono kao i pre. I da ima i dobre i loše strane, i da je zabavna i harizmatična, i da je režljiva, da ume da bude jako, da ume da udari jako nisko. Sve bih sad to ponavljao. Rekao bih da što se tiče našeg odnosa, najgori period u našem odnosu je bilo možda dve nedelje onih provokacija. Ja sam ovdje rekao da nikoga prvi neću vrediti i da nikoga prvi neću isprovocirati. Ko prvi bude krenuo na mene ili na moju devojku, ja ću uzvratiti. Imali smo te dve nedelje, bilo je oko dve nedelje i svađa i rasprave i rekli smo jedno drugom i mišljenja i provocirali se. Onda je Miljana nakon toga došla i izvinila se. Sama je došla, izvinila se i rekla da se to neće više ponavljati. Nakon toga je se desila još jedna situacija i tu je stala. Tako da, isto što se tiče Miljane, kao i sa svakim do kraja, ko me bude dirao meni ili Anitu, vratit ću, ali mislim da neće biti toga. Mislim da neće biti što se tiče Miljane toga do kraja. S obzirom na to da sam negdje otprilike vodit ću se ovom nominacijom, ovo je što se tiče mišljenja svega toga, vodit ću se time koga ću nominujem onim kada sam ja bio nominovan negde. Moram da priznam, mene nikad nisu interesovali nominacije. Ko će me pošaljati? Naravno da mi je bitno da me ne pošalju meni, dragi ljudi. Ali sada ću se ja voditi time da je Zola mene poslao kada sam ja bio nominovan s Majom. Pa ću ostaviti ja Miljanu, s obzirom da ja Miljanu mnogo duže poznajem nego Zolu. I da iako smo imali loše periode, imali smo i dobre. A to moram da kažem da jeste Miljanu u ovoj sezoni, koliko god smo imali neke te konflikte. Možda kad uporedim konflikte i ono gdje je nekako i branila i Anitu i mene i
šta god je radila, kako god je mislila, bila je tu u mnogim trenucima. Znam da je, da je skakala i branila. Sad opet kažem da li je to bila njena tad neki interes ili nije. Opet, s druge strane, bila je tu mnogo više i prošli smo svašta i ove sezone. Prošli smo i ove sezone svašta, tako da što se tiče ove nominacije, kažem, prvi put ću se voditi time da li mene neko nominovao zbog nekog koga duže poznaje i ostalo. Tako da ja ću Miljanu ovaj put ostaviti, a poslati Zolu. Dobro, hvala. Sačuvao je Miljanu, Anđelo poslao Zolu u izolaciju. Izvoli Miljana. Iskreno razočarala me ova nominacija, sam očekivala malo više. Što... Da, s obzirom... Dobro, Ivane, sačekaj, nemoj baš u sve. Da si mu obrisala puno. Ivane, nominovaćeš ti, ajde. S obzirom da su bile nominacije, ja sam imala samo reči hvale, pa samo da ga pitam, kad sam tebe udarila nisko? Kad si mene? Da. Svaki put kad si udarala nisko Anitu. Konkretno rečenicu. Kad si, konkretno za mene, da. Kad si pričala da sam, da sam mamin sin, da sam pederku i ostalo. Ja sam to sve pričao i zbog toga smo i bili u lošim odnosima. Kada si prolazio pre mene, dobacivo kao. Kako? Kada si prolazio tako pre mene, dobacivo kao. Zato i kažem. Znači, kad god si ti, kad god si ti prva počela, onda sam ti vratio. Sada ne diraš, pa ti ne vraćam. Ali ako hoćeš da diraš, vratit ću ti. Nije nikakav problem. Okay, zato ti kažem. Imali ste prilike da čujete kako sam ja njega nominovala i šta sam iznala. On misle da ga iz nekog višeg cilja ili ti interesa branim njegov Anitin odnos. Neka misle, verovatno, nemam svoje glasače. Nisam bila treća u Zadruzi 4 kad sam ostala do kraja. Pa da bih prikupila neviđenu armiju, jer sam anonimus. Nisam poznata ni po čemu, nisam prikupila simpatije publike i širog i javnog mnjenja, tako da verovatno zbog toga imam potrebu i korist da branim njih, da bih ostala koju nedelju duže ili koji dan i da bi neviđena armija glasala za mene. Samo ću da proći. Hvala ti, Miljana. Da čujemo Bebicu i njegovu nominaciju. Bebica,